Moje ime je Dragoslava Barzut i veliko mi je zadovoljstvo da ispred građanskih inicijativa zajedno sa koleginicom Laurom iz CK13 moderiram ovim razgovorom. Ovaj razgovor dolazi u trenutku kada u Srbiji gori trenutno preko 20 divljih deponija prema onoj evidenciji kojom mi raspolažemo. Dakle, to je samo ovih poslednjih desetak dana. Evo, ja živim u naselju Karaburma u Beogradu. Tamo su gorele dve deponije prethodna dva dana. Ne znam da li je ova poslednja gde je gorela fabrika, bivša fabrika kartona, da li je ugašena. Takođe, ja sam ovih poslednjih 2-3 meseca obišla nekih 8-9 gradova iz različitih povoda, neki privatni, neki poslovno, i u svakom od tih mesta je gorela jedna deponija. Dakle, to je prosto, ti požari su postali naša svakodnevica, negde gde su ljudi aktivniji, za to smo čuli i čule, i neki ljudi su se organizovali, prošle nedelje su bile, to će moje gošće i gosti više o tome pričati, i blokade u Valjevu i Užicu zbog požara koji prosto je teško gasiti u okolnostima kada je napolju konstantno 40 stepeni. Mi ćemo večeras pokušati da odgovorimo na neka pitanja zašto se to dešava i zašto su naši nadzorni mehanizmi koji bi trebalo da reaguju i da rade u stvari paralisani. Zašto je u Srbiji to jedan od sistemskih problema. Ono što je važno da znate jeste da smo mi na ovaj razgovor zvali predstavnike lokalne vlasti iz gradske uprave, odeljenja zaduženo za zaštitu životne sredine i pododsek upravljanja otpadom. Oni trenutno imaju u VD statusu i nisu nam odgovorili na dopis, pa smo ih zvali telefonom. Rekli su nam da trenutno su na godišnjem odmoru i da nema ko da pokrije tu temu, i prosto to je bio odgovor. Ja sam im poslala da bismo mi želeli da im pošaljemo zaključke sa ovog razgovora, i još jednom sam uputila poziv da učestvuju na nekom da se pridruže ovoj kampanji. Ovo je u stvari prvi događaj u kampanji koju pokreće građanski sektor, koja se zove Bašta Pepeo. Dakle, nosi simboličan naziv za sve ovo što se nama dešava u Srbiji. Eto, toliko o kontekstu. Ja ću da sada dam reč moje koleginici Lauri, tako da, koja će da predstavi naše goste i gošće. Pozdrav svima, dobroveče, hvala vam što ste došli. Moje ime je Laura Pejak, ja sam članica kolektiva CK13. Inače, konkretno vodim aktivističku biblioteku, infoteku CK13 u okviru ovog omladinskog centra. Svesna sam da smo možda malo tanki s vremenom, ali ako mogu malo da kažem o kontekstu centra i našeg bavljenja pitanjima ekologije. Mislim, mi jesmo jedan prostor okupljanja za različite inicijative građanskog društva u Novom Sadu, i samim time i ovo je jedan deo, mislim, i Novom Sadu, u Vojvodini i šire, a ovo je samim time jedan deo toga, te naše misije da ljudi koji rade različite stvari na terenu, koji promišljaju ove teme, da imaju platformu u okviru našeg prostora. Međutim, mi takođe imamo i naše svoje perspektive, naše svoje motive zašto se bavimo ovom temom i različitim drugim temama kojima se bavimo. Mislim, mi polazimo, ja bih rekla, iz jedne perspektive radikalne ekologije, sad kako svako nas pojedinačno bi to mogao nazvati. Ja se možda najviše povezujem sa idejama socijalne ekologije, ali u svakom slučaju ideja jeste da su društveni problemi sa kojima se suočavamo povezani, od problema najmanjih ekoloških problema lokalnih, pa do globalnih problema klimatskih promjena, a između svega toga i problema opresije različitih društvenih grupa i
i ljudskih i neljudskih, pošto nama recimo veganstvo je jedna jako važna vrednost i nešto što nam je neraskidivo od pitanja ekologije, od bavljenja zapravo te čitave, o tom čitavom mrežom života. Tako da mi nekako polazimo iz te perspektive sagledavanja svega ovoga u jednom širem kontekstu. Mislim, i kada govorimo o problemu toga da gore deponije, to se, mislim, takođe povezuje i sa klimatskim promenama na jednom globalnom nivou, u smislu sve većih temperatura koje dovode do toga da postoje toplotni talasi, da se stvari spaljuju, ali i problema društvene pravde, gde se često ovaj problem individualizuje, pojedinci i pojedinke krive za jedne probleme koje su u stvari sistemske. Tako da nama je nada da ćemo moći kroz te neke perspektive večeras da promislimo, da razgovaramo o, da damo te neki širi kontekst. Evo, htala sam možda malo da damo uvod toga šta je negde crna kuća i odakle mi polazimo kad razgovaramo o temama ekologije. Da, a što se tiče naših sagovornica i sagovornika večeras, hvala vam, želim ja da vam se zahvalim što ste došli ispred CK13. Mogu krenuti odavde, sa moje desne strane, to je s leva na desno. Tu je doktorka ekonomije Valentina Ivanić, ona je naučna saradnica i predsednica sekcije Evropskog udruženja regionalnih istraživača u Srbiji, odnosno skraćeno ERSA Srbija. Sa njene desne strane je Ratko Đurđevac, predsednik udruženja građana ekološki pokret Vrbasa. On je 20 godina organizator civilnog aktivizma, koordinacije i upravljanja organizacijama civilnog društva. Organizacija civilnog društva, ekološki pokret Vrbasa. Na sad je sproveo 20 kampanja javnog zagovaranja na razne ekološke teme sa rezultatima koji su dovodili do promene i unapređenja lokalnih politika. Kroz primjenu modela cirkularne ekonomije uticao je na unapređenje ekoloških standarda poslovanja kod 10 velikih poslovnih operatera iz regiona Srednje Bačke regije. Hvala, Ratko, što se večera sa nama. Onda tu je Mirjana Nastasić, absolventkinja medicine, aktivistkinja i članica Savremene edukativne mreže. Ona je inače takođe dobitnica UNICEF nagrade za najveću lokalnu promenu iz 2014. godine. Njena oblast interesovanja jeste generalno pitanja zdravlja, a konkretno se u svom aktivističkom radu bavila dosta pitanjima mentalnog zdravlja. Naprimer, trenutno je deo projekta koji se bavi uključivanjem osoba sa šizofrenijom u zajednicu kroz različite inovativne metode tretmana i socijalnog i medicinskog, a takođe zanimaju rodna ravnopravnost i istraživački rad, između ostalog opet u temama zdravlja, mentalnog zdravlja, radila na istraživanju teme suicidalnosti kod mladih. Univerzitetu Nagasakiju, da, vrlo impresivno. Hvala ti, Mirjana, što si večera sa nama. Onda je tu Dragana Arsić iz pokreta Odbranimo šume Fruške gore. Ljudi iz Novog Sada verovatno su čuli za ovaj pokret do sada. Ona je ekološka aktivistkinja koja od 2019. godine vodi pokret Odbranimo šume Fruške gore. Aktivna je u osvetljavanju problema u vezi sa upravljanjem zaštićenim područjima prirode sa fokusom na neodrživu praksu intenzivne eksploatacije šuma na Fruškoj gori. Prepoznata u javnosti kao beskompromisna borkinja koja je sa svojim timom otkrila brojne uzurpacije na Fruškoj gori, a takođe je i glasna zagovornica sistemskih promena politike i regulative za zaštitu prirode i upravljanje šumama. Takođe je aktivna članica mreže Žena za zaštitu prirode Srbije i mreže Pošumimo Vojvodinu. I između ostalog, ono što je relevantno za ovo o čemu ćemo govoriti večeras, ona je jedna od autorki istraživanja u 145 jedinica lokalne samouprave o sprovođenju plana upravljanja otpadom iz aprila ove godine. Tako da ovo je dosta relevantno za ovo o čemu pričamo. I na kraju tu je Nataša Gligorijević iz Eko bloka,
politikološkinja i doktorantkinja na Fakultetu političkih nauka. Ona je koordinatorka ekobloka Mreže za čistiji vazduh, vodi Centar za održivi razvoj Srbije i bavi se javnim zagovaranjem i istraživanjem zelenih politika, održivosti i uključivanjem građana u proces zelene tranzicije. Trenutno učestvuje kao istraživačica na projektu Nove tehnologije u službi javnog zdravlja i uključena je u deo istraživanja o stanju kvaliteta vazduha i uticaju na zdravlje građana i građanki Novog Pazara. Važna je feministička perspektiva ekološke politike i smatra da je zaštita životne sredine jedno političko pitanje u Srbiji. Hvala vam stvarno svima što ste tu večeras. Ja opet kažem, ako biste nešto želeli da iskomentarišete o sebi i vašem radu, možete me slobodno dopuniti, a imat ćemo i prostora, a nadam se i na kraju da više govorimo o vašim organizacijama i o vašem radu. Možda možemo da krenemo zapravo od Dragane i od ovog istraživanja koje smo spomenuli. Ti si, kao što smo negde već rekla, bila jedna od autorki ovog velikog istraživanja u 145 jedinica lokalne samouprave u vezi sa sprovođenjem plana upravljanja otpadom. Da li možda možeš da nam podeliš sa nama neke glavne nalaze ovog istraživanja, šta nam govore podaci, koje su neke stvari koje možemo zaključiti? Da. Prvo da se zahvalim građanskim inicijativama koje su me pozvale da učestvujem u ovoj tribini. Pa da, mi smo radili istraživanje na temu upravljanja otpadom sa aspekta zakonske regulative, znači šta je ono što je zakonodavac obavezao, kako je obavezao zapravo lokalne samouprave vezano za lokalne planove upravljanja i izveštavanje na tu temu. U tom istraživanju je učestvovao osim mene i zapravo Ekološki centar Stanište, koje je nosilac bio projekta, Dejan Maksimović i Igor Jezdimirović iz Udruženja inženjeri zaštite životne sredine. Mi smo sproveli jedno istraživanje, znači ovo istraživanje je sprovedeno krajem prošle godine, znači trajalo je od oktobra 2023. do marta 2024. godine. I sprovedeno je u 145 opština i gradova, znači u Srbiji. Istraživali smo zapravo da li opštine imaju ono što je zakonodavac propisao, a to je da li imaju lokalne planove upravljanja i da li sačinjavaju svake godine izveštaje o realizaciji tih planova. Znači, mi smo to tražili od svih opština i gradova, znači putem zahteva za informacije od javnog značaja, onda možete da zamislite koja je to hrpa dokumenata koju smo dobili. Ali takođe smo morali malo i da ukrstimo njihove odgovore sa drugim izvorima podataka, pa smo onda proveravali da li su dostupni ti izveštaji i planovi na njihovim sajtovima, a takođe smo, kažem, ukrštali i sa podacima sa sajta Agencije za zaštitu životne sredine. Ono što je bitno da vam kažem odmah na početku, to je da pre nego što vam izložim podatke, ima malo više podataka, ali prosto brojke su jako bitne da biste shvatili gde smo danas, gde smo bili eventualno pre 10 godina i gde smo danas i gde ćemo biti, ajde kažem, u nekoj bliskoj ili daljoj budućnosti. Po podacima iz izveštaja Agencije za zaštitu životne sredine za 2022. godinu, komunalni otpad se u Srbiji odlaže na samo 12 od planiranih 26 planiranih sanitarnih deponija, znači samo na 12 deponija koje su izgrađene po svim propisima i ekološkim standardima. To znači da samo 42% stanovništva Srbije odlaže otpad na pravilan način, znači u objektima koji su pravilno, ajde da kažem, i po propisima izgrađeni. Ono što je poražavajuće, to je da je jeste činjenica da je ovo duplo više deponija nego u prethodnom izveštaju koji je agencija objavila, znači za prethodne godine. Međutim, ono što je poražavajuće, to je da se, znači, odlaže otpad na 134 opštinske deponije koje su nepropisne deponije. Znači, one nisu sanitarne i to je
suštinski, kada ajde kažem, logično razmislite, suštinski to znači da se zapravo otpad odlaže na klasična smetlišta i da je to isto kao da su i odložili na onih 3500 divljih deponija koliko je registrovano u Srbiji. I još jedan podatak, ovako kao uvodni za ove brojke koje će da uslede, to je da stepen reciklaže u Srbiji je samo 17%. E sada, da biste dalje pratili ovaj temu i ove brojke koje ću izneti, bitno je da vam kažem da je Zakon o upravljanju otpadom donet 2009. godine i između ostalog on je propisao obavezu lokalnim samoupravama da moraju da izrade lokalne planove upravljanja otpadom i da jednom godišnje rade izveštavanje o realizaciji tih planova. Zanimljivo je da je znači to je bilo 2009. godine, u periodu od 2010. do 2012. godine, znači samo za dve godine, 124 lokalnih samouprava, znači opštine i gradova, je donelo te lokalne planove upravljanja otpadom. Znači od 145, 124 je donelo te planove i to govori o tome koliko je u tim godinama zapravo postojao veliki zamajac da počnu da se rešavaju sistemski problemi u životnoj sredini, pre svega sa aspekta upravljanja otpadom. Šta se desilo u međuvremenu? Znači, 10 godina je prošlo. Bitno je da vam kažem da je zakonodavac predvideo znači, da se obavezu donošenja tog lokalnog plana upravljanja otpadom, koji sadrži neke jako bitne podatke o vrstama otpada, o izvorima otpada, o količinama, o planovima, o sanaciji, o troškovima. Znači, jako puno podataka koji prosto svaki plan treba da ima kako bi moglo da se upravlja, znači, tom materijom na pravilan način. 10 godina kasnije mi smo došli do toga da samo 40 opština u Srbiji ima lokalne planove upravljanja otpadom. Znači od 145 samo 40 opština ima lokalne planove upravljanja. I ti planovi imaju 10-godišnje važenje, a takođe je zakonodavac definisao i propisao da se oni mogu i uraditi i revizija u skladu sa promenom stanja na terenu, recimo u gradovima i opštinama. Znači, ostalih 84 opštine imaju plan, ali kojem je istekao rok važenja, znači 10 godina je prošlo, oni nisu uradili nove. A 22 opštine se izjasnilo da su im planovi, da je izrada u toku. Zanimljivo je takođe da je 14 opština potvrdilo da oni uopšte ne imaju, nikada nisu imali, niti planiraju da ga rade. A takođe smo dobili 7 zanimljivih odgovora da... Zapravo nismo dobili 7 odgovora od 7 opština, a mi smo ih svrstali naravno u one koji nemaju taj lokalni plan, jer kada vam opština ne odgovori, onda ga svrstavate u onu kategoriju nemaju taj dokument. To je znači što se tiče te, znači presek stanja sa planovima, to je presek stanja za 2021. i 2022. godinu. Mogu samo kratko pitanje. Da li je Novi Sad jedan od tih opština koje nemaju? Imaju, jeste. Okay. Novi Sad ima. Mi imamo tačno spisak tih gradova, ali recimo oni koji nemaju, a u žiži su naravno negativno i žiži vezano za deponije koje gore, to je znači Kraljevo recimo nema, Čačak ima, ali recimo Kraljevo nema, Užice nema. Znači imali su te stare, ali nisu uradili nove. Šta je ono dalje što sam htela da vam kažem? Znači imamo tu obavezu izrade lokalnih planova upravljanja otpadom. E sada, zakonodavac je, kao što sam spomenula, propisao i da se rade, da lokalne samouprave moraju da urade i izveštaj, je li tako, o tome
koliko su, kako su sproveli taj lokalni plan upravljanja otpadom. I taj izveštaj onda treba da dostave svojoj skupštini na usvajanje. I onda se svi ti lokalni izveštaji sabiraju u jedan, šalju se Ministarstvu zaštite životne sredine i Agenciji za zaštitu životne sredine. I onda to čini jednu sintezu, znači svih izveštaja koji potom idu na ove razmatranje, odnosno usvajanje na Republičku skupštinu. Od izveštaja, znači poražavajuće je tako, mislim sve je poražavajuće, ne znam kako bih drugačije rekla, samo jedna lokalna samouprava ima izveštaj. I to je, evo, mislim, nije za iznenađenje, Beograd. Beograd je jedini koji ima taj izveštaj i oni imaju to i okačeno na svojem sajtu. Tako da je prosto situacija katastrofalna kada je u pitanju, znači prosto taj neki planski moment i izveštajni moment. I to nas zapravo dovodi do zaključka. Mi smo, kada smo razmišljali kako da damo naslov ovom tekstu koji smo posle, mislim, ubrzo objavili, jeli, nakon završetka istraživanja, mi smo dali naslov tom tekstu "Nema izveštaja, jednako nema otpada". Da li je zaista tako? Da li ako nemamo plan upravljanja otpadom, ako nemamo izveštaj, da li zaista to znači da problem ne postoji? Jel? Pa verovatno donosioci odluka, lokalni funkcioneri tako misle. Jeli? I da nije gorućeg problema, ali bukvalno gorućih u smislu požara, jel tako, na deponijama, tema sigurno da ni ne bi došla, ajde da kažem tako, u fokus i žižu javnosti. Kada nema planova, kada nema, a potom i izveštaja, vi onda tumarate u jednom bespuću, ne znate gde idete, ne znate šta, koji vam je cilj, kako ćete da merite to što ste uradili. Prosto u sistemu zaštite prirode, u sistemu zaštite, upravljanja životnom sredinom, kao i u svakom drugom sektoru i segmentu, jel tako, bitna su planska dokumenta. I bez planova sistem zaštite, sistem upravljanja otpadom prosto ne može da se ni prati, ne može da se prati situacija, stanje, da li se pogoršava, da li se poboljšava, šta je ono što treba da menjamo. Prosto bez plana mi imamo jednu crnu kutiju. Ja moram sada da vam, evo, još par rečenica, pa ću i završiti sa tim. Kada se govori o sistemu upravljanja otpadom, generalno sa svim pitanjima u životnoj sredini i zaštiti prirode, ali pogotovo u ovom sistemu, kada je u pitanju sistem upravljanja otpadom, stalno se spominje ta neka velika cifra koja je potrebna, znači velika ulaganja, da bismo dostigli neke standarde koji su, ajde da kažem, prosto i organski, kako da kažem, bitno za nas, za naše društvo, ali nam se sada stavljaju u kontekst pregovora sa Evropskom unijom o pridruživanju, je li tako, Evropskoj uniji, gde se pominje ta neka cifra od 12 milijardi evra da je potrebno da bi se Srbija da bi uradila tu neku transformaciju u oblasti upravljanja otpadom, odnosno životnoj sredini, i da bi uskladila, znači, svoje propise sa evropskim propisima i zapravo dovela do nekih stanja, do nekih ekoloških, visokih ekoloških standarda. E sada, kad vi uporedite ovaj iznos, 12 milijardi evra je potrebno, je li tako? Kada je u pitanju zelena agenda i zeleni dogovor, onda ovaj iznos još više raste, pošto se uvodi i energetska tranzicija i sve oni drugi stubovi zelene agende, koji su jako bitni. Ali kad kažem, uzmete samo ovaj iznos od 12 milijardi evra i uporedite sa iznosom koji je prisutan u javnosti vezano za veliki investicioni projekat od ne znam nijakog značaja, nacionalnog, javnog, opšteg, sigurno nije, EKSPO. Pominje se EKSPO, znači 27, barata se sa cifrom u javnosti 18 milijardi evra. Od toga je 2,5 milijardi samo za EKSPO, znači taj izložbu, jel?
a sve ostalo je na infrastrukturu, saobraćajnice, stadione i ne znam nija šta sve ne. Znači, vidite onda komparacijom, vidite zapravo gde smo mi, zapravo da ne postoji politička volja da se sistemom, da se upravljanje zapravo sistem upravljanja otpadom efektivno da se njime bavi i da se rešavaju svi problemi. Ulaganje u sistem upravljanja otpadom nikako nije trošak. A vrlo često se koristi taj narativ da je to trošak. Ne, to nije trošak. To je ulaganje u zdravlje ljudi, ulaganje u životnu sredinu, a to je sve prosto baza i osnov biološkog opstanka jednog naroda i jedne države. Znači, to nije trošak, nego je to prosto, ja ne volim čak ni reći investiranje, nego je prosto ulaganje u našu dobrobit u sadašnjosti i budućnosti. Činjenica jeste da se sada iznos, da građani izdvajaju neki mali iznos za upravljanje otpadom. Razumljivo je i zašto. Prosto naš životni standard nije veći. Ali to ne opravdava zapravo, i to se onda sabira u neki budžetsku tamo stavku, jeli? I onda to bude kao argument, kao eto, pa ne možemo više da ulažimo, jer i građani ne daju toliko, daju malo. Međutim, to nikako ne može da bude argument iz razloga što, kažem, iz budžeta se finansiraju mnoge druge stvari koje apsolutno nemaju prioritet u smislu opšteg dobra. Tako da bih ja zaključila na kraju, ova činjenica da nemamo ni planove, ni izveštaje, zapravo govori o tome da su donosioci odluka, da nisu uradili zapravo ni onaj minimum, znači donosioci odluka, uprava, znači da minimum u smislu da su prisutna ta dokumenta, tako ta planska dokumenta, i to, a kamoli da govorimo o nekom automatizmu primjene ekoloških standarda i tako dalje. Znači, ni taj minimum nije ostvaren i zapravo to nas dovodi do jednog zaključka da je upravljanje otpadom i zapravo ceo ovaj sistem zaštite životne sredine apsolutno nije politički prioritet. I, kažem, taj neki zamajac koji je započeo 2010. i 12. apropo, znači, ovih dokumenata koja su doneta, tada je prosto jako brzo presušio, kako da kažem, ili se zaustavio na jednoj tački gde mi sada vidimo eskalaciju problema u vidu požara, brojnih i neprekidnih požara na deponijama širom Srbije. Evo, toliko od mene za sada. Hvala puno, Dragana. Mislim da su ovo vrlo korisni podaci, a nažalost ne odstupaju od generalne prakse nepostojanja i planskih dokumenata i sistemskog pristupa bilo kom problemu, pa jel, ni ovome. Možda bih prešla ovde na Ratka, s obzirom da se vi bavite evidencijom i monitoringom ambijenta javnog prostora. Da li možda nam kažeš više o tome šta se dešava na terenu sa deponijama, koja je neki kao direktan pregled situacije? Hvala lepo. Pre svega da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo da se nađem među ovakvim lepim damama. Hvala auditorijumu na pažnji. Da, mi jako puno godina unazad se bavimo između ostalog i ovom temom. Imamo jednu važniju temu, ova nam je u top 3 recimo. Trenutno smo u jednom projektu kojeg finansira Trak fondacija i upravo, znači, je na temu održivog upravljanja čvrstim otpadom od problema do rešenja. Koncept ekološkog pokreta Vrbasa naspram donosioca odluka se znatno izmenio u posljednjih 5-6 godina. Mi smo od jednog toplo-hladnog odnosa konačno shvatili da moramo, znači, preći na sistem, znači, isključivog javnog zagovaranja. Iako moramo priznati da u tim periodima toplog odnosa, ne vrućeg, smo napravili pomake, vidljive, znači, golim okom, vidljive građanima. Naime, pre 12-13 godina sa tadašnjim rukovodstvom lokalne samouprave mi smo uspeli, znači, da proguramo projekat degazacije, planiranja, uređenja puteva glavne deponije, i to je bilo urađeno.
S druge strane, zajedno s lokalnom samoupravom mi smo koordinirali najveću možda akciju u tom vremenu, znači ovaj, uređenja divljih deponija, gde se oko 50.000 kubika otpada iz svih naseljenih mesta u Vrbasu ovaj, preselilo na glavnu deponiju, tako da su nam sela očišćena. Pre dve godine, kad smo opet imali jedan period toplih odnosa, smo uspeli preko naših saradnika da dovedemo jednog predstavnika proizvođača komunalne opreme sa jednim šrederom koji je pokušao da napravi proboj u Srbiji sa tom opremom. To je takozvana šreder drobilica čvrstog otpada, odnosno građevinskog otpada, koji u stvari u fokusu našeg interesovanja. Jer takve mašine mogu problem odlaganja otpada pretvoriti u privrednu aktivnost. Znači, ono što čime se mi bavimo i što smo jednim dobrim delom naučili iz naše saradnje prema poslovnom sektoru, dakle, mi se ne snebivamo ovaj, uspostaviti kontakt čak sa velikim poslovnim operaterima. Otprilike 90% tih operatera su bili zagađivači, danas nisu. Jer smo shvatili da jednostavno su se nekakve okolnosti koje su izgenerisane iz Evropske unije polako počele prelivati na naše tržište, odnosno na naš ambijent, poslovni ambijent pre svega, i da je počeo da se pojavljuje jedan normalan poslovni interes za dostizanjem ekoloških standarda poslovanja. I da smo mi iz te neke saradnje uspeli da privolimo popriličan broj poslovnih operatera da počnu da investiraju, znači, u prečistače, da počnu investiraju, znači, u reciklažu svakakvog materijala koji se kod njih pojavljuje, tako da imamo danas u Srbiji jako lepe primere, čak i među ovim operaterima s kojima mi sarađujemo, jedne kvalitetne korporativne odgovornosti prema ambijentu u kojim ostvaruju svoju poslovnu aktivnost. Dakle, ta iskustva smo na neki način zadnjih godina pokušali da primenimo i pokušavamo još uvek, znači, na javni sektor. Ono što jeste u svoj toj priči važno je da to činimo u okolnostima kad baš nikakve odnose nemamo s njima. Znači, niti smo na budžetu, niti imamo njihov poslovni prostor i komunikacija je izuzetno loša. Do pre par meseci gotovo da je nije postojala. Međutim, mi smo veliki optimisti. Jer prosto ovaj, smatramo da radimo to studiozno i da radimo, znači, kroz jednu ekonomsku logiku, i ono što je možda najvažnije, možda bi vam bilo zanimljivo, da naš koncept odnosa prema vlasti je drugačiji. Jer, aj sad ću nešto reći, ja mislim da ide u etar, možda će imati posledice u vezi toga. Mi ne smatramo da imamo odnose prema državi, našoj državi. Mi imamo jedno mišljenje da mi nemamo više svoju državu. Mi imamo uzurpiranu državu koja više nije naša. Imamo državu koja se ponaša kao korporacija. Dakle, ako pokušamo, a ja vam to mogu i na mnogim primjerima dokazati, gde sve ono što se isisava kroz poresku politiku od poslovnog sektora i od fizičkih lica, da prosto građani, niti poslovni sektor, vrlo malo imaju uticaja da će doći do realizacija zacrtanih politika koje su koleginice, posebno ovaj, Dragana, pomenula, kroz neke planove ili nekakva izvršenja. Znači, uopšte nisu bitni planovi. Mi imamo jako dosta planova koje smo uspevali da ovaj, proguramo kod nas u lokalno, neke čak i na višim organima vlasti, ali koji se ne primenjuju. Ili se primenjuju na izuzetno malom procentu. Vi imate zakon o budžetskom sistemu iz 2015. godine gde se ukinula ekološka taksa kao namenski trošak. Odnosno, više ti troškovi, znači, koji dolaze, odnosno koji se kroz budžet slivaju ovaj, u zajedničku tu neku državnu kasu, oni se raspoređuju iz Ministarstva finansija, znači odlaze u nepoznatim pravcima. Takav isti slučaj mogu da vam oslikam, znači, ali nemam dovoljno vremena, i sa taksama za poljoprivredu, taksama, vodnim taksama, znači svema onome što je nama bitno, recimo u ovom našem opusu zaštite životne sredine. Ako mi nemamo, znači, kvalitetne javne rasprave gde možemo napraviti zaista kvalitetni uticaj na donošenje tih dokumenata, pa koja je svrha onda
tih javnih rasprava kad se zakazuju 3-4 dana, znači pred donošenja nekakvog dokumenta, koja je svrha njihova ako nemamo nikakav mehanizam, kontrolni mehanizam uspešnosti, odnosno procenta realizacije, znači tih politika ili dokumenta koje se dolaze. Ne, mi nemamo državu. Ako je takva situacija koju smo mi zaključili, znači pre nekih nekoliko godina, onda nismo očajavali, mi smo samo promenili koncept. Mi se odnosimo prema korporaciji državi, jednako kako smo se odnosili i prema korporacijama, poslovnim sistemima u kojima smo uspevali da napravimo pomake. Da, mogući su pomaci, iako nemamo svoju državu, mogući su i tekako. Potrebno je samo malo napraviti dubinska istraživanja. Ovde imamo jednu psihologicu, jel? Psihijatricu, ili kako? Možda, buduću. Da, mi smo se bavili psihologijom. Prosto smo proučavali ljude s kojima ćemo imati nekakve odnose, odnosno kojima ćemo se obraćati i od kojih ćemo nešto zahtevati. Proučavali smo kakve oni imaju odnose, znači sa jačima od sebe. Odakle kod njih dolaze nekakve direktive? Ko su bitni ljudi za njih? Na koji način oni donose odluke? Koliko se građani o svim tim odlukama pitaju? Evo, ja sam malo napravio jedan izlet iz odlaganja otpada da bih vam rekao, znači, da prosto cenimo da civilni sektor i suviše površno razmatra, razmišlja, a onda i pristupa nekakvim aktivnostima prema državnim organima na svim nivoima vlasti. I to jednostavno cirkuliše već jako puno vremena i to me možda malo sekira, iako me mnogo stvari u životu ne sekira. Jer ako ćemo da razmišljamo na takav način, ja već sad imam nekakve godine i razmišljam o svojoj uspešnosti. Kakva je uspešnost civilnog sektora ili opozicije, recimo, prema vlasti? Koliko su uspeli krivih drina da isprave? Koliko smo mi uspeli krivih drina da ispravimo kao civilni sektor? I naročito opozicija. Ne znam da li znate informaciju koju, eto, kod nas već duže vremena imamo, da od 2013. godine, po našim spoznajama, nijedan opozicioni amandman u Republičkoj pokrajinskoj skupštini i desetak opština s kojima mi na neki način komuniciramo i sarađujemo nije prihvaćen. Dakle, nijedna ideja nije propuštena. Najveća vrednost današnjih upravljača je propuštiti nešto dobro kraj sebe. To je najveća vrednost koju ja cenim danas u ovoj državi. Mi pokušavamo da proguramo nešto dobro, i to na taj način što smo se okružili respektabilnim saradnicima, partnerima. U prvom redu, znači ono što je neko pomenuo, znači advokatska kancelarija. Svaka civilna, ozbiljna organizacija mora da ima pravnika, znači kvalitetnog, ako je moguće, pravnika, ako želi da ulazi u klinčeve, znači mora, znači da se s te strane obezbedi. S druge strane, mora da ima stručne saradnike. Ako želi neke tvrdnje da plasira prema donosiocima odluka, iza toga mora da stoji struka. U ovom projektu mi smo angažovali struku i napravili smo studiju održivog upravljanja čvrstim otpadom u opštini Vrbas. I u toj studiji smo pokušali da uradimo nešto što nije baš svojstveno, recimo, u takvoj vrsti dokumenata, a što bi moglo da koristi tim ljudima tamo. Jer, kao i u većini lokalnih uprava, eto, iz vaših reči, mi cenimo da i naši upravljači nemaju dovoljan pregovarački kapacitet. Prosekovni civilni sektor nema dovoljan pregovarački kapacitet. Znači, kad se nađemo ispred upravljača, vrlo brzo se, znači, nekako nas smuvaju. Iako su u proseku možda manje školske spreme, ali su izuzetno verzirane i sposobne i moramo da se spremimo jako, znači, za njih. Međutim, mi pokušavamo da im pomognemo. Znači, kroz ove videoklipove, možda ako se uspe plasirati u nekom, evo, mi smo ih i objavili, možete ih pogledati, jer ovo je tematika, znači, mi im crtamo, znači, prosto kakav je problem i kako možete da ga rešite. Nemate novca, mi smo im nacrtali gde postoji novac. Znači, u koji su raspoloživi fondovi, državni fondovi, evropski fondovi, koje ambasade, koje međunarodne organizacije finansiraju kupovinu komunalne opreme, opreme za reciklažu,
opreme za zbrinjavanje otpada i pripreme za transport, upravo ta oprema je važna za male sredine. Znači, zbrinjavanje otpada i smanjivanje troškova transporta koji su najveća stavka u priči oko reciklaže. E sad, odmah da vam kažem, reciklaža je odavno izbačen termin u Evropskoj uniji i priča se, znači, o cirkularnoj ekonomiji. Znači, ne možete više pričati o reciklaži i da pritom mislite da ste uradili nešto dobro. Ne, niste uradili, još uvek dovoljno dobro. Jer ako nema ekonomske isplativosti, džabe vi primarno razdvajate nekakav otpad, džabe ga stavljate u nekakve kese i posude ako nemate tržište da plasirate. Trenutno tržište je, o primjera radi, takvo da je cena granulata koji se dobija od nafte, jel tako, od koga se prave pet boce, da ono polako sustiže po ceni regranulat dobijen od recikliranog materijala, odnosno recikliranih boca. Tako da se ljudima više ne isplati uopšte da, odnosno poslovnim operaterima, da uzimaju reciklirano kad mogu uzeti, znači, originalni granulat i proizvoditi kvalitetnije, lepše, prozirnije flaše, a od tog granulata čak i ne možete to proizvoditi, možete samo tvrdu plastiku. Primjer. Znači, upoznavanje sa nekim stvarima koje nam nisu baš bile uobičajene. Kretanja na tržištu, cene određenih materijala, cene proizvoda. Mi smo kod tog proizvođača opreme, on je ušao u Srbiju i ponudio 50% subvencija na svoju mašinu koja je koštala 250.000 evra, sad je oko pola miliona. Znači, trebalo je pola tih sredstava, 125.000, da obezbedi lokalna samouprava, mi smo im, uputili smo ih, znači, imate, znači, raspoložive fondove u ministarstvu, imate lobby, imate svoje predstavnike, a mi ćemo vam pomoći, jer imamo, jel tako, neku podršku iz UNDP-a, CCGO, znači, će vas odvrti ovamo do GIS-a, znači, naći ćete te pare. Doći ćete do te mašine i umjesto problema vi ćete početi da uvozite otpad iz susednih opština. Reciklažom građevinskog otpada, koji je najveći problem, koji u mnogome generiše 90% divljih deponija, kad izruče prikolicu građevinskog otpada, onda kao po komandi sledeći dođu sa mešanim otpadom i počnu da zatrpavaju. Rešite građevinski otpad, rešit ćete 80% divljih deponija u Srbiji. A od tog građevinskog otpada, a to je, pazite, cigla, crep, beton, u kojeg ide i armatura. Armatura je lako plasirati, a od ovog možete napraviti kroz tu drobilicu frakciju koja može da se stavi na seoske puteve, atarske puteve i možete kao podlogu za izgradnju saobraćajnica. To je proizvod koji ima svoju cenu. Znači, putari vape za takvi materijal. Ja ću sad ovako da presečem i prosto da ostavim koleginicama prostor da oni nešto kažu, ali sam otvoren za svako pitanje. Mislim da imamo dragocene iskustva koje bi vam mogli pomoći, znači da rešite barem donekle probleme s kojima se vi suočavate u vašim lokalima. Hvala lepo. Hvala puno, Ratko. Mislim da stvarno jeste ovo značajno i svako iskustva i tu udruženja i vas tamo, svega što radite. Možda bi ovo povezala sa pitanjem koje smo planirali za Valentinu, a to jeste zapravo vezano za nešto što je Ratko spomenuo, a to je to pitanje uključivanja struke u donošenje odluka. Koliko je u stvari važno zapravo da se struka pita, odnosno da naše stavove i naše politike zasnivamo na jednom stručnom znanju, a možda i koliko je to zapravo slučaj ili nije? Koliko je važna struka? Važna je umjesto toga aktivizma imali bi taj faktivizam. Znači, sve bi bilo utemeljeno na faktima, odnosno činjenicama. Evo, tokom samo diskusije, ja sam već pripremajući se za danas našla podatke da Srbiji za usaglašavanje sa poglavljem 27 je potrebno 8 milijardi evra, a ne 12. Znači, zavisi. Mislim, to su nalazi Fiskalnog saveta za koji smatram da je referentan, pa možda prosto u teme, mislim, Fiskalni savjet ima studije koje su slobodne, dakle možete da ih preuzmete i ove se baš tiču
ove životne sredine. Ono što je posledica jeste da se, kad je u pitanju regionalni razvoj ili regionalna ekonomija, ako ne konsultujete struku, pojavljuju te fenomeni takozvanih belih slonova ili katedrala u pustinji. Katedrale u pustinji su, mislim, školski primeri, ali primeri u nauci su delovi Italije, Južne Italije i Španije, centralne Španije, gde su se taj talas nakon učlanjenja u Evropsku uniju, tada su se sredstva Evropske unije koristilo na načine da su se gradili aerodromi na nekim udaljenim mestima, putevi koji nigde ne vode. Recimo, analitičari kažu da je Peljački most jedan od sinonima tih takozvanih katedrala u pustinji. Tu su i beli slonovi, tu su uglavnom vezane za urbana područja, građevine koje su ekstravagantne i uglavnom je taj fenomen zabeležen kod gradova koji su nekada bili mesta gde su se održavale olimpijade, takozvani olimpijski gradovi, recimo, pate od jedne takve infrastrukture sa kojom kasnije praktično ne rade ništa funkcionalno ili ne privode je nameni. Ono što je takođe jako važno jeste da sad više nemamo ni taj fenomen da evo sad brojka deponija, takođe u zavisnosti od toga koji izvor koristite, naći ćete da ih ima 2.500, 3.500 i 4.500. Recimo, Fiskalni savet kaže da su to 3.500 deponije i on eksplicitno navodi da ima onih od 20 do 40.000 koje nisu registrovane takođe. I jako je bitno reći da ulaganja, dakle kompletna sanacija deponija u našoj zemlji zahteva iznose od 1,5 milijardi i da su to troškovi koje zapravo, to su takođe nalazi Fiskalnog saveta. Mi kada razmislimo o tome da je sedmogodišnji period ove IP3 recimo, to je 1,5 milijardi evra, znači sva ta sredstva preusmeriti na ovu temu, problem bi se rešio. Takođe, šta znači kada se uključi struka, to znači da promenite paradigmu i promenite način razmišljanja. Mi više ne govorimo o toj linearnoj ekonomiji, ne govorimo ni o cirkularnoj ekonomiji. Od 2017. godine ima jedan koncept takozvane ekonomije Krofne. Imate nekoliko gradova u svetu koji utemelje svoja i razvoj urbani po principima te ekonomije. Jedan od njih je Amsterdam i kompletna infrastruktura je prilagođena tome. Šta to znači? Vi kada gledate, kada radite monitoring, inače monitoring deponija se ne radi u Srbiji, to su takođe nalazi Fiskalnog saveta. Kada biste radili monitoring po principima te ekonomije Krofne, tada biste radili, uzimali parametre koliko po glavi stanovnika imamo prirodnih resursa, vode, vazduha i tako dalje. Znači, cirkularna ekonomija, kada uzimate sve parametre, mi sad razmišljamo o tome, recimo, koliko nama treba sredstava, to je 1,5 milijardi evra, da saniramo sve deponije i koji je to procenat našeg BDP-a. Dakle, nama je referentna tačka BDP ili bruto domaći proizvod. To nije mera rasta. Zapravo, to je mera rasta, nije mera razvoja. Razvoj obuhvata socijalno, ekonomsku i ekološku kategoriju. Dakle, onog trenutka kada vi govorite o bruto domaćem proizvodu, vi ste negde izašli, vi ste sveli tu retoriku na rast i to ima naravno svoje zamke, da mi vodu, zemlju i vazduh tretiramo, da im dodeljujemo cenu, a ne vrednost. Dakle, to su nekako potpuno jedan novi koncept o kome bi možda trebali da razmišljamo. Ta ekonomija Krofne znači da se razvijate do mere do koje imate kapacitete i da niko ne bude izostavljen, nijedna teritorija, nijedan sektor i nijedan čovek. Mi ovde govorimo sad o deponijama i njihovom uticaju na urbani i ruralni rast, znači još uvek se
pravi ta vrsta podele, kad je u pitanju taj ruralni rast ili razvoj, uticaj deponija je takav da on ide ka kategorijama stanovništva koje su osetljive, da se deponije javljaju po obodima mesta pored vode, jel tako, gde vi direktno utičete na kvalitet zemljišta, i kada je u pitanju uticaj deponija na urbani, na urbane sredine, vi ćete tu imati efekte na smanjen, dakle, smanjen razvoj određenih sektora kao što je turizam, i imat ćete, naravno, uticaj na 10% do 15% pada cena nekretnina, jer nećete želiti da živite u gradu kome preti neka ekološka katastrofa. Dakle, sve to može da se izračuna, ali nekako možda retorika da ide u tom pravcu da nama više koncept cirkularne ekonomije ne treba da bude parametar, da se ne bavimo BDP-om, već da se bavimo, postoje drugim indeksima koje mere kvalitet života, to je indeks humanog razvoja, koji je jedan kompozitni indeks, u sebi sadrži indeks dužine života, školovanja, kvaliteta života i tako dalje. Dakle, to je jedna potpuno drugačija metrika koju bi trebalo zagovarati. Znači, mi u javnom zagovaranju, dakle zagovaramo uglavnom na osnovu činjenica koji se tiču troškova za sanaciju, a ne bavimo se metrikom koja bi sugerisala kakav kvalitet života nama treba. Evo, to je ono što možda je važno sada u dijalogu reći. Evo, deponije utiču i na mentalno zdravlje, to će kasnije biti reči o tome, dakle, govorimo o tome da je to pitanje kvaliteta života. Ono što je nama negde, mislim, naša neka iskustva, dakle, ljudi koji se bave regionalnim razvojem, to nije tema, naravno. To nije jedna, kako bih rekla, tema ne samo ovde, nego generalno. Regionalni razvoj i zahteva jednu ex post politiku koja se zove politika gašenja požara. Dakle, tamo gde vidite gde su neki regionalni dispariteti, vi nekako ex post reagujete. Ono što nas zanima jeste kako prevenirati nastajanje regionalnih nejednakosti. Proces pridruživanja Evropske unije treba, naravno, biti vrlo otvoren i reći da on dovodi do rasta postojećih nejednakosti i do stvaranja novih nejednakosti. Vi imat ćete i teritorije i sektore i kategorije ljudi koje će biti snažno pogođene ulaskom u Evropsku uniju, i upravo tome i služe predpristupni fondovi da vas pripreme za ulazak i da se eliminišu te nerastajuće nejednakosti. Mi radimo modele koji predviđaju koji sektori će biti kada i kako i u kom obimu pogođeni, dakle, kada Srbija postane članica Evropske unije. Ono što je takođe potrebno reći, da je politika regionalnog razvoja je, dakle, pored te ekonomske i socijalne komponente i bezbednostna politika, mi imamo granice koje se prazne, dakle, to je pitanje sada već bezbednosti. I ono što je takođe važno jeste da ta politika mora da bude, sad kako kažem, proaktivna, ali ona mora da bude prediktivna, da vi znate da vi tačno izračunate šta će se desiti u 10, 15 ili 20 godina, da biste to već sada mogli da sanirate. Eto, to je ono što čemu služi, jel tako, čemu služe brojke. I ono što je takođe dakle važno jeste reći da bez toga nema zagovaranja. Ono što je takođe bitno, da mi nemamo takođe, mislim, se govorimo o planovima za ljude koji se bave regionalnim razvojem, je od krucijalnog značaja donošenje plana razvoja Srbije. Na to ukazuje i knjiga Evropske komisije, zapravo izveštaj o napretku za 2023. godinu u poglavlju 22 regionalna politika i koordinacija strukturnih instrumenata. Kaže se da se jako kasni sa donošenjem plana razvoja Srbije,
takođe investicionog plana i prostornog plana. Šta znači plan razvoja? To je ono pitanje kao u svojoj porodici, kad kažete šta ćemo da radimo, investicioni plan je iz čega ćemo to da finansiramo, a prostorni plan je gde ćemo da geografski razmestimo te investicije. Dakle, u tom kontekstu svi ovi nedostatka tih krovnih instrumenta koji su još 2019. trebali da budu doneti, kad je doneti zakon o planskom sistemu, sve ovo nam se nekako čini da nemamo u odnosu na šta da se nekako da uradimo tu neku evaluaciju gde smo, da li smo dobro isplanirali i zašto nismo, tako da u tom smislu je jako važno insistirati, odnosno zagovarati donošenje ovog plana razvoja koji bi odredio, on se donosi na period od 10 godina, investicioni plan na period od 7 godina i vi onda jako dobro znate šta su vama neke ključne ili uporišne tačke i zapravo se određujete, zemlja se određuje koji model kapitalizma ona zagovara, da li je to nordijski model, da li je to neki mediteranski ili tako dalje i u tom kontekstu bi bilo zaista mnogo nekako lakše govoriti i argumentovano govoriti o ciframa. Evo sad možda nešto kasnije, žao mi je što nije bilo moguće videti prezentaciju, mi radimo i ove tematske pametne specijalizacije, postoje alati koji su bazirani na veštačkoj inteligenciji od 50.000 eura do 500.000 eura, što nisu neki iznosi, koji su prediktivni, koji mogu da predvide požare, koji mogu da izgradite neke materijale kojima možete prekriti deponije, što smanjuje požare za 50% i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve je to dostupno. Mislim da je samo možda neka razmena informacija tu da bi razmena informacija mogla da doprinese tom sagledavanju i naravno da te politike, odnosno zagovaranje, bude utemeljeno na činjenicama i da se razvije jedan sasvim drugi sistem monitoringa, nikako zelena agenda, nikako cirkularna ekonomija, zato što su to koncepti koji se, to su koncepti koji počivaju na cost-benefit analizi i zaista sve svode na tu ekonomsku komponentu. Ono što jeste, jesu modeli ekonomije krofne, kako god to sad zvučalo, ali jedna ekonomija blagostanja koja je distributivna po svojoj prirodi. Znači, nije bitno koliko mi čega stvorimo, nego koliko mi to pravedno raspodelimo. Eto. Hvala puno, Valentina. Mislim da je stvarno ova perspektiva vezana za model krofne dosta i interesantna i bitna i povezivanje socijalnih i ekoloških problema i sagledavanja na jedan holistički način i radikalno preispitivanje ekonomije, mislim da je stvarno ovo je vrlo bitno za prevazilaženje svih ekoloških problema koje imamo. I zapravo, ja bih kratko napomenula udruženje zajedničko, platforma zajedničko iz Beograda je radilo okvirne analize za gradove u Srbiji na osnovu baš ovog modela. Modela krofne, znači to su uglavnom veći gradovi, Beograd, Novi Sad, Niš, ja mislim Kragujevac, tako da ako vas zanima više da istražite o tome, možete na njihovom sajtu, mislim generalno oni imaju jako interesantne stvari vezane za zelene politike, socijalne politike, ali ovo konkretno, sad kad si spomenula model krofne, mislim da je bilo relevantno. Ova naredna dva pitanja koja imamo isplanirana su možda negde povezana, ali hajde da krenemo od Nataše. To je nekako vezano za ovo sad što, mislim, jednim dijelom je vezano, a jednim dijelom je malo šire u odnosu na današnju temu deponija. Jer mislim deponije same po sebi proizvode različite štetne gasove koji su štetni po našu životnu sredinu. Recimo, pre svega tu možemo govoriti o metanu koji se proizvodi kroz anaerobnu razgradnju organskog materijala koji se nakuplja na deponijama i onda mislim to dovodi do pogoršanja klimatskih promjena, a dovodi i do
do toga da, da su deponije jedna, jedna zapaljiva, potencijalno zapaljiva mesta i kada se zapale, onda razni ti materijali koji se tamo odlažu proizvode različite toksične toksične materije. Tako da u suštini nešto što čime se tvoja organizacija bavi jeste istraživanje kvaliteta vazduha i, i njegovog uticaja na zdravlje ljudi. Pa je možda kao to neko pitanje i vezano za ovo što se sad događa, a i u nekom širem kontekstu, kakav je kvalitet vazduha koji dišemo, na koji način to, to utiče na nas. Dobar dan, dobrovečer svima. Hvala na pozivu da učestvujem u ovom panelu, a i hvala svim sagovornicima na šlagvortu koji su mi dali. Zapravo mogla bih za svaki da se nadovežem, ali evo ako ukratko ja dolazim iz ekobloka, danas u tom kapacitetu, identitetu, to je mreža za čisti vazduh koja je zapravo nastala prošle godine i okupila je sve najveće organizacije, da kažem veće organizacije iz gradova koji su nekako najzagađeniji, najugroženiji, Smederevo, Leskovac, Valjevo, Novi Pazar i nama nije bila zapravo ideja samo da okupimo udruženja, nego da povežemo sa strukom, da bi nam nekako glas ka institucijama bio mnogo jasniji i glasniji i s druge strane da alarmiramo građane, mada mi to svi u svojim lokalnim zajednicama već radimo i moram reći da svako od ovih gradova se zapravo suočava sa različitim izvorima zagađenja i problemima na terenu, ali nekako najveći izazov i najveći problem je to što institucije ćute na zagađenje. Sad, ako bih krenula od toga, da li je to samo lokalni problem, naravno da ne, zato što pomenula bih samo da mi, na primjer, podatke o zagađenju vazduha za prošlu godinu saznajemo, znači za 2023. ćemo saznati tek za 2 meseca. Znači mi faktički smo uvek 10 meseci u nekom minusu i onda postavi se pitanje čemu javne politike, mere koje su predviđene, budžeti koji su predviđeni, na koji način se oni troše, da li uopšte mi možemo govoriti o efikasnosti, dakle, da li se radi valorizacija zapravo i kvantitativna i kvalitativna svih mera koje se predviđene u svim dokumentima i nacionalnim i lokalnim. Na nacionalnom nivou govorimo o programu zaštite vazduha koji je donet decembra 2022. Na lokalnom nivou govorimo o planovima koji nisu svuda prisutni u svim gradovima, ali to zaista niko ne radi. I onda imamo situacije da neki gradovi, od Dragana što je rekla, nema meranja, nema otpada, pa to isto bukvalno mogu da kažem, nema meranja, nema zagađenja. Imate gradove koji, tipa Leskovac, koji je odbio da uvede državnu mernu stanicu automatsku, znači oni ne mere još uvek. Doneli su kratkoročni akcioni plan i to pod pritiskom civilnog sektora, konkretno Tima 42 koji je deo naše mreže i koji aktivno radi, ali na koji način se to funkcioniše sa institucijama na terenu? Pa nekako umrežavate, mi mapiramo zagađivače, mi zovemo inspekciju i onda moramo, nateramo lokalnu samoupravu da mora da preduzme određene mere. Prosto moraju da, ako ništa, da se napravi lista zagađivača, pošto registri zagađivača nisu dostupni i vi niste sigurni u svakom trenutku ko zagađuje zaista najviše na lokalnom nivou i na nacionalnom generalno. I onda nekako o zagađenju vazduha uvek pričamo od oktobra do negde tamo marta, kad krene grejna sezona, a onda to vodi ka tome da se taj nekako teret zagađenja o kome mi govorimo svede na individualna ložišta, to znači na ljude koji koriste za svoje, u toku grejne sezone, dakle za svoje lične potrebe, raznorazne vrste i otpada, koji je vrlo često i opasan otpad i na taj način zagađuju vazduh. I onda nam se to nekako vrlo često kao civilnom sektoru spočitava, što apsolutno nije tačno i zato mi sad radimo na tome, dakle, da se mapiraju sve kompanije, svi zagađivači koji moraju biti, za koje moraju biti podaci javno objavljeni. I evo to sada pomenula sam Leskovac i moram reći da se sad masovno prate škole koje koriste mazut i koje imaju te prekomerne koncentracije ugljen monoksida, koji je apsolutno zagađujući, naravno, i javno se objavljaju podaci, nekako sami pravimo neke svoje registre, a zapravo ti registri sad i na nivou lokalnih samouprava prosto preuzima i moraju da objavljuju te podatke. Da ne pričamo o Valjevu koji se bori sa krušikom,
ja ne kažem da individualno ložišta nisu uzrok, jesu, ali zagađivači veliki, oni rade tokom čitave godine, njih niko ne prati, ali ajde sad to što je monitoring slab, nego što kaznene politike su katastrofalno neefikasne, ni ne sprovode se. Mislim, Evropska unija je sad uvela jednu novu direktivu koja se odnosi na kazne koje se, protiv životne sredine i mi očekujemo i zaista apelujemo, sad radimo maksimalno kako možemo da se agitujemo da se sve te mere momentalno transponuju u naš zakonodavni sistem i da krenu da se primenjuju. Na tome ćemo raditi pre svega kroz ovaj proces sada koji se dešava, a to je izrada novog zakona o zaštiti zaštiti vazduha. Suština je da on ni koji postoji, odnosno trenutno važeći, nije primenjivan na adekvatan način. Mi smo bili stava da nije potrebno da se usvoje novi zakon, nego da se rade izmene i dobune postojećeg. Takođe, problem je to što mi nemamo adekvatne podatke. Znači, vi ne možete u ovom trenutku da znate koliko je stepen zagađenja vazduha. Mi znamo, zato što imamo stručnjake koji alternativno s nama rade. To je Dejan Lekić i koristi X-Eco aplikaciju. To je inače čovek koji radi u Agenciji za zaštitu životne sredine, ali koji ima tu svest o značaju javnog interesa i koji je samostalno napravio svoju aplikaciju, koji s nama sad intenzivno radi i prezentujemo te podatke. I mogu na osnovu njegovih podataka zapravo da vam kažem kakva je situacija katastrofalna i u ovom trenutku. Znači, od januara do nekog kraja marta, da kažem prvih 70 dana ove godine, mi smo imali prekoračenja dozvoljenih tih PM10 čestica već u 8 lokalnih samouprava. Dakle, govorimo o Valjevu, govorimo o Novom Pazaru, Kraljevu, Mladenovcu, Leštanima, Kosjeriću i Šapcu. Pritom je Šabac tek od skoro uveden, ima tu državnu mernu stanicu, ali on ima, na primjer, 44 dana prekoračenja. Znači, vi u prvih 70 dana imate 44 dana prekoračenja zato što je zakon dozvolio da u 365 dana vi možete samo u 35 dana u godini da imate prekoračene vrednosti PM10 čestice u odnosu onih koji su negde prosek na dnevnom nivou. Tako da, znači, mi u minusu smo svakako, ali napravljen je jedan presek sad na prvih 6 meseci. To je jedan dvostruki trend koji ću malo pojasniti, a to je da se, na primjer, pošto su najalarmantnije i za zdravlje zapravo su najvažnije PM2,5 i uopšte PM10 i PM10, ali one su nam i za statistiku i uopšte za analizu vrlo važne. Ono što je tu, dakle, se primetilo, to je da PM2,5 u prvih 6 meseci se zapravo smanjio za nekih 8,2% u, na primjer, u Novom Sadu, u Kragujevcu. Povećan je za nekih procenat više u Novom Pazaru i tim alarmantnim gradovima u Užicu, na primjer, ali se zato desilo da PM10 su povećane za 14%. Sad, zašto se desilo smanjenje jednih PM2,5, a se povećao se PM10? Zbog vremenskih uslova, zbog povišene temperature u tokom zimskog perioda. Međutim, naravno, za neke finalne zaključke potrebno je da dobijemo podatke za celu godinu, pa da se vidi da li je stvarno to uticalo, jer je temperatura bila povećana za 1,5 stepen. A za 4,5, ako se poredi prosek 1991-2000, 4,5 stepena je bilo toplije u ovoj godini, odnosno u ovom 2023-2024. I suština je da u tim danima, znači kada se smanjuje loženje, da kažemo najjednostavnije, kada se smanjuje upotreba kotlarnice individualnih ložišta, vi imate manju koncentraciju PM2. Ali kada se desi presek pa se naglo snize temperature, tada se naglo raste PM10 i to je to što se detektuje sa tim povećanim prosekom. I suština je da 18 lokalnih samouprava je već prekoračilo u ovih prvih 6 meseci prekoračilo je dozvoljene koncentracije PM10 čestica. Mislim, ja ovde imam zaista gomilu tema koju mogla da otvorim i po pitanju povećanja koncentracija, ali evo da se osvrnem i na deponije i na malo i na merenje. Svakako da je ono što je problem kod nesanitarnih deponija, a naročito divljih deponija koje svakako niko ne kontroliše, mada i ove nesanitarne, ako znamo da one ne ispunjavaju bukvalno ni minimum tehničkih standarda. Šta to znači? Nemaju kapije, nemaju protivpožarnu zaštitu, nemaju čuvare,
i brojne druge, dakle, standarde koji moraju da se ispune, da se nekontrolisano odlaže, da nema evidencije zapravo što je ključ. Dolaze, dakle, isparavanja određenih materija koje su za vazduh, za vodu i za ostale, dakle, i za zemljište, podzemne površinske vode svakako važne. I za vazduh su naročito važni teški metali, važni su monoksidi, sumporni azotni azotdioksid. I ono što je jako bitno, to je to što se loše upravlja tim deponijskim gasovima. To je dakle, ključ, nedostaje upravljanje deponijskim gasovima. I jedna od važnijih stvari kada dođe do paljenja ili požara, kako šta god, nebitno da li govorimo o nesanitarno ili o divljoj deponiji, a moram samo da napomenem statistika, radi možda to prosto brojčano da imamo u glavi, prema izveštaju koji sam pratila, znači to je zvaničan izveštaj Agencije za zaštitu životne sredine, evo Dragana može i svojim alternativnim da dopuni, znači 134 nesanitarne deponije u Srbiji, a 25. maja 2022. je registrovano 2689 divljih deponija, koje isto tako moraju da se i sređuju i da se održavaju i da je lokalna samouprava na izvestan način vode računa, upravo zbog zagađenja i zaštite zdravlja ljudi i životne sredine. I suštine da se usled požara, ono što je najvažnije nama za vazduh, isparavaju dioksini i furani. To su kancerogene materije koje kada uđu u organizam ostaju tu. Kumulativno, kad se to stalno tako dešava, onda se i taj procenat obolelih naravno povećava. Naprimjer, 2019. godine, prema podacima, izveštajima i evropskim, znači 12.700 ljudi je prevremeno umrlo usled zagađenja vazduha i zagađenje vazduha je neki kao sedmi faktor rizika smrtnosti u Srbiji. A to su podaci koje vi u javnosti nikad ljudi to ni ne povezuju tako direktno, ali vrlo, vrlo je plastično. PM2.5 koje sam pomenjala su, to je profesorka Dragana Ivanović sa Medicinskog fakulteta u Novom Sadu. Mislim, ona je pre dve godine izlazio podatak da su naučno dokazano da PM2.5 izazivaju sedam vrsta kancera usled prekomerne, odnosno određenog nivoa kada se nađu u organizmu. Suština je da se ne meri koncentracija ni dioksina ni furana, ali ja moram isto jednu jako važnu stvar da kažem, pošto sarađujem i sa stručnjacima iz Batuta, koji su isto voljni mimo svih sada, i to stvarno moram da kažem, znači oni se trpe jako veliki pritisak i nije im dozvoljeno da iznose određene podatke. To pominjem zbog ovog projekta koji ste pomenuli, na kojem radimo zajedno sa njima. Kada se dese bilo kakva vrsta akcidenata ili bilo kakva vrsta paljevina, šta god da se desi, tu više nema, po evropskim standardima, nema šta da se meri. To se proglašava toksičnom zonom. I radi se sanacija i preduzimaju se mere za zaštitu. Znači, zna se koje su to prvostepene, drugostepene mere i tako dalje. Kod nas se dešava da se nekako u javnosti, se ne znam koliko ste ispratili, kad se desilo u Dubokom, u Užicu, kad se ta deponija zapalila, odjednom se u roku, ne znam, inače gasili su 20 dana, ali u nekoliko dana nakon se pojavila automatska merna stanica i neko je došlo do nekih podataka u javnosti da nema zagađenja. Ja zaista mislim da to je moguće samo ako nisu stavili u funkciju, jer to je prosto nemoguće. A s druge strane, kažem, problem je u tome što to nema šta da se meri. Znači, pod evropskim standardima nema šta da se meri, mora da se preduzimaju mere koje se znaju kakve su, kako su propisane za zaštitu te okoline, saniranje, zdravlje ljudi i zaštitu životne sredine. I pomenula bih da završim ovaj projekat koji radimo, ne mogu sad da vam iznesem nikakve konkretne podatke, zato što je on počeo pre par meseci i tek ćemo mi izaći u javnost, ali šta nam je ideja sa ovim projektom? Ideja je da pokažemo povezanost upravo tog mortaliteta i zagađenje vazduha. I da izađemo sa vrlo egzaktnim podacima za ove opštine. I to je moguće zato što Svetska zdravstvena organizacija ima jedan potpuno besplatni softver koji se zove RQ+, koje vi pohranjujete sa podacima. Prohranjuju ga uglavnom zavodi za javno zdravlje ili saveti za javno zdravlje ili pošto neku lokalne samoupravi, neko odeljenje za životnu sredinu. Zapravo, znači, nije zabranjeno, nema tu sad posebnih nadležnosti za to. On se pohranjuje, samo je bitno da imate volju da radite i da ga koristite u sistemu. I ideja nam je da to uradimo.
osoba iz Batuta, stručna Brana koja nam pomaže, ona je zapravo već pilotirala tu aplikaciju za Bor. Tih podataka nećete naći, te podatke nećete naći mnogo zvanično, znači nisu dostupne nigde javno, u smislu na sajtu negde kao neko zvanično istraživanje. I evo sada nastavljamo dokazani su dakle određeni procenti uzročnosti smrtnosti i evo to će se sad raditi za Novi Pazar, Leskovac i Valjevo. I mislim ne postoji sad nijedan više način da se nas neko zaustavi u iznošenju tih podataka i mogu da kažem da savjeti za javno zdravlje zapravo imaju fantastične stručnjake koji su na lokalu, to su ti pojedinci koji nekako ipak daju neku nadu da nije baš sve toliko crno. I mi u svakoj lokalnoj toj samoupravi imamo neke ljude koji hoće da nam daju podatke i da pohrane podatke koji nama trebaju samu aplikaciju, ali evo, ja ću biti vrlo rada da podelim podatke u nekom trenutku kada budemo ih imali konkretno, imaćemo ih dakle vrlo brzo. Ali suština je da ta veza postoji i da zato niko između smrtnosti i zagađenja vazduha postoji veza i zato neće da koriste tu aplikaciju koja je besplatna, potpuno besplatna i pritom smo mi saznali među vremenu da je ministarstvo čak i opredelilo izvesna sredstva za korišćenje te aplikacije, tako da ćemo mi već sa gotovim rezultatima i praksom, pošto u okviru samog projekta imamo deo gde radimo obuke sa ljudima koji rade u savetima i koji su pristali da učestvuju, pokažemo kao pokaznu vežbu da to zaista može da čak ni budžeti dodatni nisu nešto preterano potrebni za to. Eto, hvala. Hvala ti. Dakle, pratimo svi EkoBlok i vaš rad, mislim da ste to stvarno vrlo korisno i značajno. Ovde možemo da imamo uvertiru za ono o čemu smo hteli da razgovaramo sa Mirjanom, a to jeste zapravo neka tema koju smo sad već polako otvorili, a to jeste ta neka šira tema na koji način zapravo ugrožavanje životne sredine, svi ovi neki problemi sa kojima se suočavamo od zagađenja vode, vazduha, pa i zemljišta, kakve su to neke posledice po zdravlje ljudi koje ta različita vrsta zagađenja mogu da imaju, u smislu sve te stvari ulaze u naš vazduh, u našu vodu koju pijemo, u hranu koju jedemo i mislim mi sad konstantno imamo neke kontroverze, ali evo ovih dana u Novom Sadu postoji ta priča o crvima u vodi, o nematodima u vodi, da li su opasni, nisu opasni, šta se dešava i tako dalje. Pa ako bih htjela možda da vam kažeš malo više o toj temi poveznice ekologije i zdravlja. Dobroveče svima. Hvala. Dobro? Hvala organizatoru na pozivu i hvala vam što ste pokazali interesovanje za ovu jako bitnu temu. Zamolila bih ljude u publici, svoje sagovornike, sada kada budem izlagala šta se dešava sa našim organizmom kada udišemo takav vazduh, jedemo hranu i pijemo, ako u slučaju nešto ne budete razumeli, jer zaista ću se potruditi da koristim jezik svima razumljiv, jer sigurno niste svi iz medicinske struke, slobodno mi znači signalizirajte ako nešto bude nejasno. Važi? Evo ovako. Kada dođe do požara na deponiji, jer požar na deponiji je nešto krajnje očekivano, naročito ako ta deponija nema razvrstavanje otpada, prilikom procesa koji su prirodni, kao što su procesi oksidacije i procesi truljenja, dolazi do mešanja različitih hemijskih supstanci. Mešanje tih različitih hemijskih supstanci dovodi do pojave dima i do požara. To je znači hemijski nastanak, znači dolazi znači do kojekakvih plinova i različitih gasova koji se otpuštaju u vazduh. Naravno, do požara može doći i zbog ljudskog faktora, zato što neko pomisli da će učiniti uslugu, znači iz neznanja, tako što će da zapali neko smeće i može da dođe naravno prirodnim putem, to je veoma retko u slučaju groma. E sada, kada dođe do tog požara, u vazduh leti čestice. U zavisnosti šta se nalazi u tom otpadu, u vazduh dospevaju razni hemijski elementi i razni teški metali. E, sad ćemo krenuti po sistemima. Kada mi udahnemo
taj zagađeni vazduh, u zavisnosti od toga šta smo uneli u sebe tim vazduhom. Ako su te čestice koje smo uneli u sebe veće od 5 mikrometara, dolazi će do potrebe organizma da iskašlje to strano telo ili da kihne. U zavisnosti da li su se te čestice zaustavile u gornjim ili donjim partijama našeg respiratornog sistema. Šta to znači? Znači, nešto nas iritira unutra i mi onda stalno... To radimo. I to kada radimo, mnogi od nas misle to nam je zbog stresa. Ili odete kod lekara i kažete, jaoj doktore, ja 6 mjeseci sve što... I nakašljavam se, a uopšte ne pušim. A to je u stvari vama smeta nešto iz vazduha. Razumete? Ili recimo kada onako kihnete. To je isti efekt kao kada ste ušli u neku prašnju prostoriju ili dunete u neku prašinu pa vas nadraži. E sada, to ako se povremeno dešava nije ništa, ništa strašno, zato što vaše telo se instinktivno brani od tih čestica koje su ušle u vaš organizam. Ako se to stalno ponavlja, ako je to znači neka hronična pojava, dolazi do bronhitisa, astme ili do pojave alergija. E sad, ako su te čestice koje smo uneli u sebe ispod 5 mikrometara, te čestice prvo znači zaglavljuju se u alveolama. Kada one, znači, dospeju pluća u alveole, ako ima puno tih čestica i ako su one za relativno kratko vreme dospele tu i nataložile se, dobit ćemo hroničnu obstruktivnu bolest pluća. Šta to znači? Sad, naravno, niko od vas nije udahnuo i dobio bolest, dobio dijagnozu i eto ga na terapiji. Ne, nego to se polako taloži u vašim alveolama i vama se smanjuje kapacitet, kapacitet vaših pluća. Brže se zamarate, malaksali ste, automatski dolazi do problema sa snom. To oslabljenje vašeg kapaciteta pluća može da dovede do brže pojave ili veće progresije nekih drugih bolesti. E sada, te čestice koje se nalaze u vašim plućima, koje su ispod 5 mikrometara i dugo sa tim vašim alveolama, počinju da ulaze u vaš krvotok. To što su dovoljno sitne da uđu u vašu cirkulaciju. Kada čestice koje su manje od 5 mikrometara uđu u vašu cirkulaciju kroz alveole, one zaobilaze jetru, odnosno portni krvotok. Portni krvotok je u stvari krvotok u jetri koji je zadužen da kada mi sad nešto pojedemo, recimo nešto mi ispalo na pod, pa mi ga odmah pojedemo, uneli smo određen broj i bakterije i prašine i svega, jetra je u stvari ta neka mala laboratorija u našem organizmu koja radi detoksikaciju. To se isto dešava i kada uzimamo lekove. Zato imate onu dozu leka koju ne smete da prekoračite, odnosno to je doza leka koju vaša jetra ne može da preradi na adekvatan način. Mislim, ovo je sad malo, da kažem, uprošćeno, da ne bismo sad širili taj portni krvotok. E sada, kada to dospe u našu cirkulaciju, a obišlo je jetru, počinje polako da se taloži na krvnim sudovima. I pošto u našim bubrezima se nalazi se jedna velika mreža krvnih sudova koja filtrira svu tečnost, ta mreža konstantno radi, ti naši krvni sudovi u bubrezima imaju manji volumen i onda dolazi do problema sa bubrezima. Ljudi, naš urin jednostavno sporije se stvara, češće su urinarne infekcije, pa neko kaže jo, ja podložan urinarnim infekcijama, pa onda, naravno, postoje mnogi faktori, ali ovo je jedan od faktora. Onda može da dođe do pojave oligurije, to znači da osobe ređe mokre. S obzirom da osobe ređe mokre, to znači da duže zadržavaju urin u sebi, a urinom mi izbacujemo razne viškove iz našeg tela, što znači da naše telo, znači, dolazi do usporavanja metabolizma. E sada, dolazi do problema i sa jetrom, zato što i naša jetra ima isto tako gustu mrežu krvnih sudova i onda to taloženje u jetri oslabljuje njen kapacitet. Naravno, jetra je organ koji se obnavlja, tako da u to nekoj manjoj meri i nije opasno. Dovodi do to taloženje, znači na krvne sudove i udisanje zagađenog vazduha, naročito tih teških metala, jer kada se desi požar, to znači da može da leti stotinama kilometara. U tim česticama mogu da se nalaze teški metali koji su neurotoksični. E sada, niko nije
poludeo zato što se nadisao. Ali šta se dešava? Mi udisanjem tih neurotoksina koji u nekoj koncentraciji nisu veliki, ali morate da znate da naše telo određene supstance ne može da izbaci iz organizma, odnosno teški metali imaju kumulativno dejstvo na naš organizam. Što znači ako ste se juče nadisali, recimo nekog aluminijuma, i onda za 20 godina se ponovo nadišete, vi ćete imati zbirno dejstvo. Znači nećete za tih 20 godina nešto izbaciti iz organizma. E sad, ti neurotoksini dovode do nervoze, problema sa spavanjem, anksioznosti, do psihičkih poremećaja. I onda kažu, ja, pa onda tu se stvara znači, jedan veliki prostor za teorije zavere. Ko da su neki talasi, celo selo nervozno, svi nešto ljuti, agresivni, nervozni? Ne, postoji naučno objašnjenje. Jednostavno u tom vazduhu, verovatno se negde nešto zapalilo i iz nekog razloga u vazduhu su se našle čestice koje su neurotoksini. Došlo je do velikog disbalansa i oštećenja našeg nervnog sistema, odnosno oštećenja nervnog sistema ljudi koji su izloženi takvom vazduhu i naravno niko neće umreti od toga, ali jednostavno naše telo reaguje. Naše telo reaguje apsolutno na sve što mi unesemo u njega. Znači, svi naši sistemi u organizmu reaguju na zagađenje. E sada, znači, postoji reakcija na koži kroz kožu, zdravu kožu, malo toga može da prođe, ali ako je koža bolesna, znači dolazi do nekih alergijskih reakcija, osipa, pada imuniteta i tako dalje. To je što se tiče vazduha, onako uprošteno. Što se tiče vode i pića, kiseline sa neregulisanih deponija prodiru kroz tlo i dolaze do podzemnih voda. Te podzemne vode, znači one cirkulišu i onda lako može da se nađe u vodi za piće, a može da se nađe u poljoprivrednom zemljištu. I sada vi imate poljoprivredno zemljište, tu se posadi neko voće, posadi se povrće, ali zemljište je kontaminirano. I onda ćemo mi imati te čestice u tragovima u tom povrću. I sad, javna politika naše zemlje je, pa to nije u opasnoj količini, pa možemo da tolerišemo. Ali evo, pošto ne želim nikoga da reklamiram ili ne da Bože antireklamiram, neću govoriti koje su firme u pitanju, ali naša država je prošle godine izvezla ogromnu količinu maline u Evropsku uniju. I to je znači radila privatna firma. I ta malina je bila vraćena. Zašto? Zato što je imala nedovoljna, odnosno pokazivala je preveliku koncentraciju pesticida u sebi. Odgajivači su tvrdili da pesticide nisu koristili u nedozvoljenim dozama, međutim, kasnije se dokazalo da je zemljište bilo kontaminirano. I onda je na našem tržištu se pojavila ogromna količina jeftine maline, roditelji su poludeli da to kupe, da deca dobiju vitamine, pa onda za fitness, za mišiće, za zdravu hranu, za detoks, a mi smo u stvari unosili kontaminirane stvari u svoj organizam. E sad, tu dolazi do problema što mi ne možemo, znači da ne kontrolišemo, ne možemo da naš zakon ne kontroliše kvalitet zemljišta i ne postoji adekvatan monitoring koji prati te teške metale i opasne supstance u našem zemljištu koje se reflektuju kroz voće i povrće. Šta se dalje dešava? Nekada kada, recimo, jedna jabuka rodi 100 kilo. Sad koristim plastične primjere da bi dobro razumeli koliko je to u stvari bitno i koliko to utiče na zdravlje. S obzirom da se u javnosti vodi ogromna propaganda da nama ništa nije bitno i da je sve relativno. Jeste, sve je relativno, ali pozovimo se na opšte zakone fizike. Čestica ne može nestati, može samo prelaziti iz jedne u drugu materiju. E sada, kada određeni te čestice koje unesimo u naš organizam kroz kontaminiranu vodu ili kontaminiranu hranu, dovode do zaključavanja naših enzima. Enzimi su nam jako bitni i njih unosimo uglavnom preko voća i povrća. Oni su nam bitni zato što koristimo ih u sintezi proteina. Sinteza proteina se koristi u našem telu, znači za regeneraciju i za hormone. E sada, kao posledica nagomilavanja olova i žive u vazduhu u zemlji Srbiji, dovela je do toga, ovo je zvaničan podatak Svetske zdravstvene organizacije, do toga da u Srbiji imamo preko 50% ljudi sa osteoporozom. Smatrano je normalnim da kada ljudi
pređu 50. godinu, da boluju od osteoporoze. Zašto? Zato što se njihov hormonalni status menja i normalno da pod uticajem hormona, jednostavno kao žena kada uđe u menopauzu, ima osteoporozu. Međutim, to se može suplementacijom rešiti. Ali, šta se dešava dalje? Kada smo mi kontaminirani kroz zagađeno voće i povrće, što uopšte ne možemo da imamo u vidu to, u našim mišićima i u našim hormonima talože se mikročestice žive i olova i dovode do toga da naše kosti postaju kartije i dovode do pojave osteoporoze. Znači, ne postoji sistem u našem telu koji ne reaguje na zagađenje iz vazduha. E sada, to sam počela pričam pa smo došli do male digresije. Voće i povrće koje raste na tlu koje nije dovoljnog kvaliteta, ne može da ima enzime koji će da stvaraju naš imunni sistem. I zbog toga dolazi do sve veće pojave alergije. Znači, bez obzira da li živite u gradu ili na selu, nekada je život na selu bio mnogo zdraviji. Danas, zbog opšte zagađenosti, nema razlike. Neko, znači, u Šumadiji, ko zasadi šljivu, na kontaminiranom zemljištu, tu šljivu, znači jedu ovi u Subotici, što znači da ta kontaminacija uopšte nije lokalni problem, nego globalni problem. Tako da, ako gori neka deponija u Čačku, treba svi da reagujemo. Kada gori deponija u Užicama, to treba jednako da potrese i Sombor, i Raško, i Novi Sad, i Beograd. To bi bilo za ovo prvo pitanje, sad da ne širimo dalje, bi ja to mogla još svašta ovako na tom i mikronivou i većem nivou, ali kasnije bih se dotakla malo i zakonske regulative što se tiče upravljanja otpada i što se tiče na deponijama same selekcije otpada, kako to u stvari utiče na naše zdravlje.